I pozdrav svima i dobro došli u novi video. Danas pričamo o Xiaomiju, Samsungu i Appleu. I ono što smo mogli da vidimo kada je sada Xiaomi objavio svoju 13 seriju, prvo jedan veoma neprijatan trenutak kada su objavili cenu i onako tišina u publici i onda ova žena koja je najavila samu cenu kreće onako polako da aplaudira. Veoma jedna neprijatna, izuzetno neprijatna situacija. Zašto? Pa zato što je Xiaomi 13.000 eura. Sponzor današnjeg videa je Surfshark, VPN servis koji ima odličnu ponudu za vas. 83% popusta na pretplatu i čak 3 meseca besplatno. Surfshark je već poznat VPN servis iza koga su stali najveći svetski YouTube kanali, kao što su Mr. Mobile, Mr. Who's the Boss, Pocket Now i drugi. VPN vam omogućava da sakrijete vašu lokaciju, a to vam donosi brojne mogućnosti. Sigurno ste se susreli sa problemom da neki video servis nije dostupan ili da Netflix nema ono što ste vi tražili. Preko VPN-a za par sekundi promenite državu i možete gledati apsolutno sve. Surfujte internetom slobodno u Surfshark za samo 2,21 dolar mesečno uz kupon kod BALKANTECH ako se odlučite na godišnji plan uz koji dobijate i 3 meseca besplatno. I sada ćemo proći bukvalno kroz sve te cene da vidimo da li je ovo realno, pošto se ovo, da kažemo, kosi sa svim onim što je do sada bio Xiaomi. Ne znam koliko će to menjati celu, da kažem, Xiaomi politiku, ali ovo jesu cene i skuplje od konkurencije. Ako stavimo sva tri osnovna modela, jedan pored drugog, dakle iPhone 14, S23 običan i naravno Xiaomi 13. Xiaomi 13 je, sad opet govorim o cenama koje su dali proizvođači, dakle zvanične cene. Xiaomi 13 je 999 eura, iPhone 14 je 880 eura, opet malo je drugačija sad situacija, zavisno od tržišta, ali to je to u suštini u evrima. I Samsung S23, 856 eura. Samsung je sada jeftiniji od Xiaomi-a. Sad, nesporno je da ćete uz ove telefone dobijati poklone i tako dalje i sve ostalo, i nesporno je da je Xiaomi 13 odličan telefon, naravno. Međutim, cela koncepcija Xiaomi-a je bila da nude mnogo i da su usput i jeftiniji. A mi sad dobijamo da, ok, nude mnogo, ali više nisu jeftiniji. Ali i dalje nisu taj premium nivo brenda kao što je recimo Samsung i Apple, jer prva stvar, kraće su na tržištu. Ako ćemo eto, samo to da gledamo, a ako ćemo da gledamo malo dublje i da analiziramo kako se do sada Xiaomi predstavljao, oni su se predstavljali kao najbolje za vaš novac. Dakle, platit ćete manje, ali dobit ćete mnogo i bit će isplativije od ostalih, dok sada s ovim modelima vi suštinski dobijate telefone koji su skuplji ili jednaki kao ostatak, što nije sjajno, pogotovo ako pogledamo recimo i tu neku softversku podršku koju opet malo bolju imaju Samsung i Apple. Pogotovo kada govorim o zrelosti samog softvera. Ne da je nešto loši sada na Xiaomi-u, ali realno ipak Samsung je Samsung i Apple je Apple. I sada, kada su ovako jednaki ili je čak skuplji Xiaomi, ja ne znam koja je ta publika koja bi trebalo da kupi Xiaomi. Jer celu publiku Xiaomi-a, znači najveći deo te publike su ljudi koji su kupili za manje novca nešto što je recimo bolje od onoga što u tom cenovnom rangu recimo nudi Samsung. Pogotovo kad gledamo taj neki srednji segment gde Xiaomi stvarno daje više. I sada dovodimo se u situaciju tog čudnog položaja Xiaomi-a, ali da li su sada komponente toliko poskupele da Xiaomi mora da podigne cenu ili jednostavno, da kažem, menjaju svoju koncepciju i prelaze sa tim high-end modelima u premium segment? To je sada glavno pitanje. Jer ako pogledamo i jače modele, recimo Xiaomi 13 Pro je 1300 eura, a na primjer S23 Ultra koji samo što je izašao je 1289, znači malo manje, ali da kažemo ista cena, a znamo šta je Ultra i koliko je to ozbiljan telefon. Evo imam ga, mislim da je trenutno vrlo verovatno najbolji telefon na tržištu. Vidit ćemo ako budemo testirali Xiaomi, ali ako gledamo po istoj ceni,
mislim da neće puno kupaca izabrati Xiaomi u odnosu na Samsung. Ako sad tu ubacimo i Apple 14 Pro Max, znači ne običan Pro, nego Pro Max, da idemo kao na tu skuplju varijantu, on je oko 1270. Naravno, kod nas je skuplji i sve to stoji, kažem, ovo su zvanične cene koje su opet davali proizvođači. Tako da, opet Xiaomi čak i od Apple-a ovde uspeva da bude skuplji. Ono što jeste dobro kod ovih novih Xiaomi telefona je da po specifikacijama su naravno vrhunski. Najnoviji Snapdragon, mnogo svetliji ekran u odnosu na prošlu godinu itd. itd. I po toj nekoj logici, ok, ali ako gledamo celokupno, ponovo kažem, istoriju Xiaomi-a, jako su mi nelogične ove cene i to je za mene sa celog ovog Mobile World kongresa bilo najveće iznenađenje. Da Xiaomi košta 1000 eura. Očekivao sam verovatno cena da bude kao prošle godine 800, možda 850 zbog nekih poskupljenja, ali da pređu na 1000 eura i da potpuno uđu u taj baš premium segment gde su čak, kažem, u nekim situacijama i skuplji od Samsunga, ne znam kako će to proći na tržištu. Vi naravno pišite dole šta mislite, ako budemo bili u prilici, probat ćemo nove Xiaomi-e, jel te, normalno, i uporedit ćemo, pogotovo ako budemo dobili Pro, da uporedimo baš sa Samsungom, da vidimo kako to izgleda. Tako da, po meni, zabrinjavajući trend, iskreno, znači, ako dolazimo stvarno da top telefon mora da košta 1000 eura, pa čak i od kineskog proizvođača, onda će ljudi, ja mislim, još ređe menjati telefone, jer ovo sad postaje ozbiljno skupa igra za sve. I onda ako gledamo da je Lite model nekih 500 evra, pa ni to nije toliko malo, mislim, sad kao jeftinije od običnog, ali opet taj neki segment je bio 200, 300, 400 su bili oni kao ekstra kupovine. Opet je tu Xiaomi skuplji i od Pixela, tako da ne znam, pišite naravno u komentarima vaše mišljenje o ovome, slobodno ostavite like i vidimo se u sledećem klipu.